se dešava, kućnom psihologu. Gospodine Grujić. Oooo, pa hvala vam, pa gde je Vanja, da je izrufi mi. Kad je 3% od 100. Ovaj, pa zato ti ja kažem, znaš? Ja si trl. Još ja nisam pričao pola stvari. Tako da, da sam zaprepašen pozitivno, zato što je procentualno jako, jako malo, mali broj ljudi, posle toga možda ostane da se promeni. Hvala, izvolite. Hoćeš polo? Hoćeš polo sup? Meni malo živa supa, lepi se za zube, ali ako hoćeš polo supe? Vidao sam kad ti je spremao ovaj, kaj zove, Demiro, Demiro. Demiro, Stefan mi je dao karić hleb. Ko mi još danas ide moja serija, Ljubav mi je pojela. Tako da si ti sam po sebi životni pobednik, zapamti. Pa da, ja to. I jedna druga više pobeda ti ne treba u životu. Još ja nisam pričao svašta nešto. Ti samo da operem ovdje tu pravicu. Vidi, ja pričam, ja ne znam te privatno, poznaću te, ali pričam ti po onome što sam video ovde. Znaš, da ne budi ni ja se zalećem sada ti pričam bajke o tebi, a ja te privatno ne znam. Možda ti privatno nisi tako, misliš ovako dobar možda privatno. Jesam ja to ne znam. Videću kad izađem, ja ti pričam za ono što sam te upoznao ovde. Kod mene sve ono cool. Ovde mi je drugačije. Ali, ali vidim da si iskren, jer, jer kad te gledam i kad pričam s tomu, tačno znam da si iskren. Nema šta, meni ništa ono, ja sve. Meni ceo život iz mene provalija. Ja nikad se nemam, samo napis. Meni ti je rekao i moj, idi u reality, ti nemaš, iza tebe uvijek provalija. Ne. Ne. Ne daj mi joj i zadnja tri dana, nikad ništa ne dala. Pa puno ti hvala. Ovo je mnogo bolje. Čuj za Ir. Jel možemo dati Emi ovaj, bar mali? Ne mora da potvrdiš, možda sam mu kažeš hvala. Mislila sam da će više. Ne mora da potvrdiš, znaš.